Naš gost danas bio je Nebojša Malić. Ova emisija je specifična po tome što je 200. jubilarna emisija i specifična je po gostu koji nema mnogo nastupa u srpskim medijima, iako se novinarstvom bavi već oko 30 godina, kao što je objasnio na početku ove emisije. Izvanredan čovjek, bio je kolumnista mnogih listova u Vašingtonu, gde živi i baš živi tu u srcu američke politike. I dosta smo se bavili tom temom, jer je nekako iz prve ruke mogao da vidi kako izgleda tamošnji politički kontekst. Imali smo i druge teme u emisiji, imali smo čak i rat 90-ih koji iskusio iz prve ruke živeći u Sarajevu tokom celog rata. Na kraju smo završili pričom o Srbiji, o našem političkom kontekstu, i gost je završio jednim dosta inspirativnim izlaganjem. Imaćete priliku da ga vidite. Hvala vam što podržavate naš kanal. Mi smo pod velikom cenzurom, naši video snimci, odnosno emisije, ne izlaze ljudima koji se nisu pretplatili na naš kanal uopšte, zbog toga ne možemo da odskočimo sa gledanošću već nekoliko meseci. Sa tim se ne suočavamo samo mi, nego i neki drugi YouTube kanali, ali ostaje nam da radimo u uslovima kakve imamo. Vama hvala na podršci, hvala što nas pratite i nadamo se da ćemo nastaviti da opravdavamo, rekao bih, vaše očekivanja, a ako ih nekada izneverimo, slobodno nam prenesite to u komentarima. A sada uživajte, Nebojša Malić. Poštovani gospodine Maliću, dobar dan i hvala vam što ste nam učinili čast da u 200. emisiji jubilarno izdvojite vreme za nas. Ako se slažete, počet ćemo od toga da malo gledalce upoznamo sa vašim likom i delom. Vi imate zanimljivu, rekao bih, karijeru, biografiju, kako god. Živjeli ste u Sarajevu, pa u Vašingtonu, danas evo razgovaramo u Beogradu. Šta nam možete reći o sebi i šta nam možete reći o vašem životnom putu i naročito o tom periodu rata u Bosni i Hercegovini? Ja sam u Sarajevu rođen i odrastao. Rat je počeo kad je mi bilo negde 15 godina i tamo sam se zatekao. Otišao sam iz Sarajeva u januaru 96. Posle svega što se izdešavalo, Dejton je već bio potpisan, ratifikovan, ali i još nije sasvim krenula ona implementacija NATO trupa. To je sad posebna priča. Tog januara sam svašta nešto već radio sa raznim inostranim dopisnicima. Tu sam zalutao u novinarstvo silom prilika. Sad neću nešto preterano da govorim o tome šta se sve dešavalo u ratu. Duge su to i teške priče, ali negde početkom 95. sam se zatekao na nekoj međunarodnoj konferenciji koja je tu organizovana za skupljanje podrške političke tamošnjim vlastima i tražili su omladinu koja govori engleski, francuski i neke druge strane jezike da malo pomogne, jer nije bilo nikakvih turističkih vodiča, ali rat je, svi su na frontu, na nekim radnim obavezama. Kogod zna neke jezike i ima papire, već je u Ujedinjenim nacijama, u ne znam, nekim drugim inostranim programima. A nas nekoliko iz tog Skoca i Konopca skupljenog razreda srednje škole, koji još nismo u uniformi, su predložili, eto, ajte, deco, do sad nova je škola, ne radi, nema grejanja, nema struje, nema ničega, ajte, znate jezike, budite nam turistički vodiči. Ajde, lepo. I tu sam se zadesio slučajno na toj konferenciji kad je se ispostavilo da gradonačelnik nema prevodioca. Devojka koja je to radila je nestala. Da li je ona iskoristila taj ceo metež da negde izađe ili joj se nešto desilo, nikad nisam saznao. Uglavnom, bilo je, treba nam neko ko zna engleski sad. A ja sam engleski studirao iz hobija, onako, iz animacije od mladih dana, i rekli, ti znaš, dođi, bukvalno za kragnu, i sedne me na preskonferenciju i da simultano prevodim. I od tada sam, onda su me regrutovali u državnu službu da budem tamo prevodilac, a kad bi se popodne skinuo sa posla, onda su me zvali svi mogući strani novinari koji su tražili prevodioce kao žedan čovjek u pustinji, jer, kažem, svi koji su imali bilo kakve neke papire su već bili razgrabljeni. A ja sam bio slobodni strelac.
I tako sam tu celu godinu radio sa razno raznim inostranim dopisnicima, među kojima ima i poznatih imena. Neki su posle otišli u politiku, neki su posle otišli da budu tamo direktori, neki su umrli od razno raznih stvari, od, ne znam, poginuli u Siriji, umrli od infarkta i od pića. I tako sam se zadesio, sticajem okolnosti, da sad ne idem u to previše, da sam otišao početkom 96. u Ameriku na školovanje. I moj poslednji zadatak je bio sa pokojnim pukovnikom Hackfortom, čuvenim disidentom koji je dao otkaz u američkoj vojsci zbog Vijetnama, neslaganja sa tamošnjom taktikom i strategijom. On je inače bio ludko strujao čovjek, divan, padobranac. Uglavnom, izašao sam iz Sarajeva u januaru 96. Otišao sam u Ameriku na školovanje i silom prilika sam završio radeći u školskim novinama. Više onako iz zezancije, jer to su tako bile neke okolnosti kao studentski, ne znam. Svakom studentu daju da nešto radi. Tipa da malo zarađuje za džeparec i da uči kako da, jeli, posluje posle diplome. Ja sam se zatekao u novinama i tamo me u Americi zatekao napad NATO alijanse 99. I preko noći se cela priča promenila. Znači, ljudi koji su meni 3 godine solili pamet o liberalizmu i ljudskim pravima i, ne znam, poretku i međunarodnom pravu i ovome onome i kako treba čovjek da misli, da se ponaša i sve te neke njihove liberalni principi, preko noći sam ja postao ljudožder. Mislim, ljudi koji su me znali su potpuno promenili odnos prema meni zbog toga što im je rekao CNN. I onda sam u tim okolnostima postao disident, počeo da pišem tako komentare i tekstove tipa, alo ljudi, šta se ovde dešava, mediji vas lažu. Znači, nisam 90-ih imao iskustvo sa zapadnom propagandom, jer ništa do nas u Sarajevu nije dolazilo. Mi smo čuli šta govore lokalni mediji kad imate radio na kurbu. A onda sam 99. na svojoj koži osetio kako ta propaganda tamo funkcioniše. Još sam nešto malo bio i obraćao pažnju na ovaj skandal Clintonov sa Monikom Levinski i tim opozivom u kongresu i to je sad bio neki određeni medijski cirkus, ali nisam tome pridavao neki poseban značaj. A onda kad je krenulo bombardovanje u martu, a onda je već sve to nekako došlo odjednom na svoje mesto. I posle diplome sam došao u Vašington na jedan pripravnički posao koji sam već pre toga mesecima dogovorio. I posle 3 meseca kad se to završilo, bilo je vrlo jasno da njih ja ne zanimam kao mogući saradnik, jer opet kažem, promenila se klima potpuno, ja sam bio, jeli, ljudožder. E onda sam počeo da pišem tako tekstove za neke alternativne medije. Pa alternativne medije, da, recimo, bilo su tu 2-3 portala koja dugo već ne postoje, koje su držali američki Srbi, pa sam tu pisao malo na engleskom, malo na srpskom. I negde 2000-te, posle ovih petooktobarskih, neki kažu promene, neki kažu puč, ja kažem puč, dobijem poziv iz Kalifornije, Justin Raimondo, urednik portala antiwar.com. Oni su libertarijanci, protiv intervencionizma, protiv imperije. Justin je još 95. 6. pisao protiv američke intervencije u Bosni. I kaže, čitali smo neke tvoje stvari, mnogo nam se dopadaju, da li bi bio raspoložen da budeš naš balkanski kolumnista? Ne znam. Jednom sedmično, ovako nešto, ili Justin je pisao 3 puta sedmično. To niko nije mogao živ da se s njim takmiči, a on je rekao, jednom sedmično bit će dosta. I ja sam tako krenuo, eto, od novembra 2000-te sve do 2015. kad sam postao novinar RT America. E sad, svašta se nešto izdešavalo i za tih 15 godina ja sam napravio, ne među prvima, ali recimo,
prilično rano jedan blog na ovom, na Google-ove platformi. Si visoko, tako je. I tu sam, recimo, prvo je bila engleska verzija gde sam među prvima objavio prevod teksta u jednim norveškim novinama o demografskom istraživanju koje je norveška vlada platila za Haški tribunal apropo žrtava rata u Bosni. I to dvoje demografa, neki Poljaci, su zaključili da je, recimo, bilo 100.000 mrtvih, a ne 250 ili 300 ili koliko već. Da bi to izazvalo minorni skandal, onda, ne znam, Reuters i Associated Press su hitno pravili damage control, radili, ne, nije to tako. Da bi se na kraju ispostavilo da su oni čak i precenili taj broj i da je moja informacija, odnosno informacija koju sam ja preneo, bila tačna. A posle su se svi pravili ludi, kao da nikad nisu govorili 250.000, pojela maca, uvijek je bilo tako, vrlo orvelijanski. To je, recimo, bila jedna od epizoda ranih iz te priče i ja sam nastavio tako paralelno da radim i Sokola i kolumne na antiword.com. I u tom, jeli, vremenskom periodu sam vodio neke tako zanimljive polemike, vrlo prijateljske, i sa ljudima ovde. Prenošen sam i na Novom standardu, između ostalog. To je sad sve nestalo u magli, što kaže onaj replikant iz filma, ali pisao sam jedno vreme i za NIN, ondašnji, pre nego što je prodat Axel Springeru, i tako. Ako mogu samo da vas vratim malo na period, ratni period u Sarajevu. Igrom slučaja, pre emisije ste mi rekli da ste bili u blizini kada je pala čuvena ona granata na Markale i da znate o tome nešto što drugi ljudi koji nisu iz prve ruke mogli da posvedoče, da biste mogli o tome nešto da nam kažete. To je, naravno, zanimljiva tema zbog različitih tumačenja šta se dogodilo. Pa, tu gde sam ja živeo u Sarajevu je u stvari vrlo blizu onog prvog masakra, jeli, koji je dobio međunarodno značenje, a to je bio pokolj ljudi koji su čekali u redu za hleb. U tadašnjoj ulici Vase Miskina, koja se danas zove Ferhadija, pred gradskom tržnicom. A mi smo čuli ta dva projektila koja su proletela preko naših glava. Znamo da su bile minobacačke granate. Čuo sam ja posle priču da su to bile neke mine postavljene na zemlji. Verujte mi, nisu, čuo sam ih. A ono što je pogodilo pijacu posle toga, 94. čini mi se, ili da je 93. bilo, pa da je onda do 94. bilo primirje zbog toga, ona zona isključenja, teškog oružja i tako dalje, nju nisam čuo. A ta pijaca je otprilike nekih 50 metara dalje. To nisam čuo. A ovo što je palo u red za hleb i pobilo sve, to sam čuo. I znam da je neko od moje rodbine koji je tuda prolazio baš rekao, nije mi jasno otkud tu, kad tu nikad nije dolazio hleb, i otkud televizijska ekipa iza ćoška. Šta im je tu zanimljivo? Pa vi izvodite zaključke iza toga. A ovo što se... meni je tu uvijek bilo sumnjivo, mislim, jeste, znam, taj kraj, tu sam odrastao. Ta priča gde je pala, jeli, navodno granata na pijacu, nema tog ugla iz kojeg to može tako da stigne. Mislim, ja nisam profesionalni artiljerac ni u kom slučaju, mada smo svi u Sarajevu tokom rata naučili vrlo dobro da prepoznajemo i zvuk ispaljivanja... artiljerijskog zrna. Da, pa pogotovo minobacača, pošto su ispaljivani, jeli, iz naše blizine. Naučili smo da razlikujemo, ne znam, haubicu od tenka, višecevni bacač, kad čujete jednom, nikad ga nećete zaboraviti. Prilično smo se izoštrili, što se ušiju tiče, da razlikujemo artiljerijsku municiju. I jednostavno mi nikad nije bilo jasno kako to mogla biti neka mina od nekud. Zvanična verzija. Onda posle, kad sam našao te izveštaje Ujedinjenih nacija u kojima piše da to nije bila mina, jeli, sa srpskih položaja, nemaju nikakve dokaze, nisu mogli ništa da to izvedu,
ali da su ti izveštaji onda posle zataškani jer nisu odgovarali političkim ciljevima ljudi koji su, a i na to ćemo doći, manipulisali tim celim ratom u Bosni iz svojih političkih jeli, i imperijalnih interesa, e onda su mi neke stvari postale mnogo jasnije. Vi živite 27 godina, ako se ne varam, u Vašingtonu. Da. Ako ste 96. U Americi, da. Da. Ali dobar deo tog perioda ste živjeli u Vašingtonu, da. Ako se ne varam. Imali ste sigurno priliku da sretnete neke ljude iz te američke političke elite, možda ne baš da sa njima večerate, ali ste ih sretali i znate ljude koji ih neposredno poznaju. Pominjali ste jednom prilikom u javnosti, ako se ne varam, i Holbrookove memoare. Znamo kakva je uloga tog čoveka bila u bivšoj Jugoslaviji. Šta nam generalno možete reći u toj njihovoj političkoj eliti? Jel postoji neka razlika između današnje i one od pre 20 godina i one od pre možda 40 godina? Pa ono od pre 40 godina baš i ne znam lično. Malo sam, nisam još toliko star, ali recimo sedeo sam u istoj sobi sa Holbrookom i sa Bidenom, koji je tada bio zamenik predsjednika Komisije Senata za spoljne poslove. Pokojni Jesse Helms je to tada vodio. Bio sam reporter za tog saslušanja. To je bilo proceduralno saslušanje u Senatu, pošto Senat mora da odobri sve ambasadore. Još od početka američke države, to im je propis i Holbrook je bio imenovan za ambasadora pri Ujedinjenim nacijama. Ja sam tu scenu opisao da su, znači, ovako sam čini mi se rekao, mazali su jedne druge buterom do te mere da se, da se osetila cela zgrada na buter, jer to je bilo, mislim, nekako gadljivo podmazivanje. Jao, što ste vi divni, jao, vi ste sjajni, jao, ovo je divno, ovo je ne znam kakvi ste. Sve su superlativi, nikakve tu kritike nije bilo, nikakvih tu nije bilo, ne znam. Dobro je što mrzite Srbe, ja ih mrzim još više, parafraziram. Mislim, to naš tako narod kaže, ja tebe Vojvoda, ti mene Srba. A šta smo samo mi znamo? E, mislim, Helms je tu već bio iz Lape, otprilike koliko Biden sada. Biden je vodio glavnu reč koja je bio u manjini. A Holbrook je na mene ostavio utisak čovjeka koji je do te mere arogantan, da ga uopšte nije briga što ljudi misle o njemu. On će otvoreno reći, priznaće kao pukovnik Jessop u Nekoliko dobrih ljudi. Jedan od najboljih uloga Jacka Nicholsona. On je jeli, ispljunuo šta je celo vreme bila njegova namera. E, tako je Holbrook otprilike komunicirao. I kad sam čitao njegove memoare, to je čuvana njegova knjiga iz 98. prvo izdanje, kada je on opisivao šta se dešavalo u Daytonu i kako je, ne znam, Warren Christopher, koji u životu nije popio irski viski, jer to ide viski u kafu, on to neće. Kad je on, kaže, osuo drvlje i kamenje najcrnjim mogućim psovkama kao reakciju na Izetbegovića, kad su mu servirali gotov plan, i rekao, meni se ovo ne sviđa, recimo, jedno od tih epizoda, ili kako su Milošević i Tuđman crtali mape teritorije, jer je Holbrook kao pokušao, pa eto, mi smo nacrtali mapu i to baš nije bila 51-49, ali mi smo mislili da to možemo da provučemo, onda je rekao Milošević, što pokušate, prevarite ovde. Mislim, to su neke vinjete, ja inače svima preporučujem da pročitaju tu knjigu, ne zato što je Holbrook dobar čovjek, nego upravo zato što je bio toliko sujetan da se nije trudio da bez veze laže. I iz te knjige se recimo vidi da su Amerikanci potpuno zloupotrebili taj celi rat. Od prvog do posljednjeg dana. Da je Dayton nametnut kad je njima bilo korisno da se taj rat tako završi. Šta je bio cilj iz njihovog ugla? Pa Holbrook otvoreno govori u svojim memoarima, znate, cilj je bio da se Amerika nametne opet Evropi kao hegemon, da ne dozvoli bilo kakvo uzdizanje Evropske unije kao bilo nezavisnog faktora. I u suštini da se ponovi ono što je Lord Ismay govorio za NATO, da je funkcija NATO da drži Amerikance tu, Ruse tamo, a Nemce dole. A pošto su Nemci bili tada jeli, u porastu kao politička... Nakon ujedinjenja. Pa, nakon ujedinjenja su bili politička sila, oni su recimo povukli priznanje Hrvatske i Slovenije, naterali ostatak jeli, Evropske zajednice da njih prizna. A vidjet ćete da je to jedna vrlo zanimljiva dinamika koju bi neko mogao komotno napiše knjigu 90-ih. Da tu recimo Nemci krenu da vuku politiku na Balkanu, onda tu ukliznu Amerikanci i kažu stanite, nema nas tu. I onda oni nastave nemačku politiku, ali preusmere u svoje svrhe.
I tu je jedan, oni imaju s Nemcima jedan, neću sad da pravdam ili nešto, žalim Nemce. Nisu mi uopšte ni ovaj... Svečki. Ma ne, mislim, daleko bilo, ali recimo, to je jedan sadomazohistički odnos u kojem Amerikanci redovno overavaju svoju dominaciju tako što Nemce ritualno bičuju, onda oni biju nas. Kako bi se kao pokazali da baš nisu ni oni tolike šonje. A recimo ovo što se dešava sa Nord Streamom ili ovo što Nemci sami sebi uništavaju industriju i privredu zarad američke hegemonije u Evropi, to su tako neki pokazatelji tog odnosa. I samo da završim, Holbrook je čak i u epilogu svoje knjige rekao je nije bitno šta je stvarno istina, nego kako svet gleda na ovo što se desilo, a gledat će na to kao da smo mi jaki i moćni i da opet vladamo Evropom, parafraziram. To je zapravo, dali ste mi dobar uvod u sljedeće pitanje. Ja želim da vas pitam šta se zapravo desilo 2020. godine na izborima. Koliko ste vi slobodni kao američki državljanin da pričate o tome, jer mi vidimo da tamo dižu bukvalno optužnice protiv ljudi koji dele smešne slike o Hillary Clinton. Prosto recite nam nešto što neće da vas stavi u zakonski problem. Zaista, kako je to izgledalo iz Amerike? A možemo zapravo prvo možda da se osvrnemo na one izbore 2016. koji su pokrenuli ceo ciklus događaja koji traje do danas. Upravo su te izbori 2016. pokrenuli taj takozvani, odnosno ogolili su taj... To oni zovu censorship industrial complex, znači industrijski kompleks cenzure. To igra reči na čuveni govor Eisenhowerov posljednji, kad je on odlazio kao predsjednik i upozoravao je na opasnost od vojno-industrijskog kompleksa, koji je postao toliko moćan u Americi. To znači obaveštajne službe, vojna industrija i lobisti u Kongresu, koji su u stvari držali neka kao meta vlast koja je kontrolisala Vašington, a ne... Kongres ili predsjednik ili izabrana vlast. I svi su govorili, jao što je to, ne znam, dobro upozorenje, svi su ga u stvari ignorisali. 90-ih je krenula jedna konsolidacija te vojne industrije i ironijom sudbine je dovela je do potpune propasti američke industrije kao takve. Bill Clinton je predsedavao tim sporazumima o slobodnoj trgovini koji su američku industriju demontirali, u suštini pretvorili tu zemlju u državu u kojoj je najveći posao su financije, presipanje šupljeg u prazno financijski, a te neke fabrike, to su oni zatvorili, to će Kinezi da rade, ne treba to nam. I ostavljaju za sobom pustoš sve one industrijske gradove, ne znam, Lovac na Jelene ne bi mogao da bude snimljen danas jer tih Srba u tom nekom Pittsburghu više nema, jer nema industrije, nema čeličana, nema ničega. Možda Detroit najslikovitiji onako. A Detroit, da, Detroit je potpuno deindustrializacija je apsolutno izvršena. Oni su u stvari čak i malo zaustavili to i malo zaveli neki red i od tih nekih ruševina napravili parkove i šta ja znam, Detroit je recimo danas u daleko boljem položaju nego Chicago. New York je propao, vratio se na fabrička podešavanja iz 70-ih. Washington se vratio na fabrička podešavanja iz vremena Marion Barry-a ili još gore. To je sad druga priča. Ali i o tom potom, sad ću da se vratim. 16. šta se dogodilo? Ovako. Znači, 16. se završava drugi mandat Baracka Obame, već je otvoren tihi građanski rat od recimo 13. 14. traju te masovne demonstracije protiv, odnosno borbe između crnaca i policije, ti aktivisti koje je upravo Obama osokolio i ohrabrio da se bune i da ide priča o tome kako policija sistematski ubija crnce, pa su bile neredi te u Chicagu, te u Fergusonu, pa u St. Louisu i tako dalje. I u toj atmosferi u kojoj ispada da će republikanci da kandiduju, ne znam, trećeg Busha, a demokrate će da kandiduju verovatno Hillary Clinton, koja je u klizećem startu jednostavno sasekla sve ostale i rekla, to je, ja sam sad prestolonaslednik, ja sam trebala da budem predsednik 2008. Sad je na mene red, jer ona je isto kandidovala sa 2008. Pa su onda našli Obamu i on je u toj unutrašnjoj borbi prevladao. Ali su nju stavili kao državnog sekretara. A ona je dobila utešnu, pa oni tako inače rade. Utešna nagrada je, ne znam, John Kerry je bio ovo, ona je bila ono. Pošto nemaju, ni jedna ni druga stranka nemaju neki veliki kadar na klupi.
sve ti niže činovnici i ovi zamenici pomoćnika što sede po State Departmentu, oni kad nisu na vlasti se parkiraju, ne znam, Institut za mir i ove neke institute i fondacije. I to sad, znate, vic je bio u godinama da se u Vašingtonu smenjuju studenti Zbigniewa Brzezinskog i Henrya Kissingera. Mislim, baš me zanima o čemu oni razgovaraju u paklu, ali otprilike to su dve struje koje u suštini rade jedno te isto samo iz drugih pozicija. E, i sad u celoj toj priči dolazi Donald Trump. Pojavljuje se niotkud 2015. i potpuno remeti dinamiku unutar republikanske stranke. I svi smo mislili da je ono, ne, to je ono, on je showman, on je, mislim, ima reality show na televiziji, ima neke tamo zgrade, kasina, hotele, ali da će on u politiku. I ja sam bio svedok, eto, maltene iz prvog reda, kao novinar, kao izveštač sa tih konvencija, koliko u stvari on bio moćan političar u odnosu na taj establishment. Međutim, kad je on pobedio na tim izborima 2016., svi smo mislili da se promenila dinamika i energija u Vašingtonu. Nažalost, nismo bili svesni da je to bio početak jednog vrlo dugog, mučnog, podmuklog puča u kojem je nastala jedna strašna cenzura na društvenim mrežama, tako da su se one pretvorile od instrumenta demokratije u smislu da svako može da izrazi svoje mišljenje mimo New York Timesa ili CNN-a, u faktički jedan konclogor u kome je dozvoljeno isključivo da se zastupaju oficijalni stavovi i kogod imalo skrene od toga biva kažnjen i izopšten iz društva i izbrisan čak u vrlo orvelovski kao da nikad nije postojao. Jer mi se malo sad to opet nekako vraća u smislu da se okreće situacija. Sad imamo Ilona Maska koji je kupio Twitter, koji je vratio sve te obrisane ljude. Prva žrtva je bio Alex Jones ili jedan od prvih ljudi koji su cenzurisani u Americi, koja dosta drži do slobode govora i to, je to prvi amandman, ako se ne varam. Ali onda predsjednik Biden na konferenciji pre dva dana, odnosno juče, je rekao da postoje načini da se država pozabavi Elonom Muskom, jer je on pretnja po nacionalnu bezbednost. On nije to rekao prvi put. To je drugi ili treći put da je rekao, mada sumnjam da se on seća kad je šta rekao, nego čita šta mu se napiše. Oni su već napali Maska. Mask je, što ono kažu, crni labud, jer on je poremetio tu celu koncepciju. On je kupio Twitter za, ne znam, 50 milijardi ili ovako nešto, neke lude pare, jer je, i to slučajno, naljutili su ga zato što su cenzurisali jedan humoristički sajt koji se zvao Babylon Bee. To je kao hrišćanska komedija, satira. E, oni su nešto rekli tipa ovih transgendera i to je bilo haram i njih su zabranili. I onda je rekao, šta je ovo, ljudi? Čini mi se da je bio podcast kod Joe Rogana i neko je ovako malo iz zajebancije, da se tako izrazim, rekao, što ne kupiš Twitter? I on se tu kod Rogana dobro napušio neke marihuane koje ja nimalo ne odobravam i rekao, dobro, možda i hoću. I on stvarno kupi Twitter, pootpušta sav ovaj šljam koji je cenzurisao i sarađivao međusobno sa tim cenzorskim kompleksom. 80% ih je otpustio. I to ne samo da nije smetalo Twitter da dalje nastavi da radi, nego radi bolje nego ikada. I još bolje neko iz Twittera, da li Musk lično ili neko treći, to niko neće da kaže i ne treba da kaže. Jednostavno je nekolicine novinara obezbedio uvidu u dokumentaciju u kojoj se jasno vidi ko je po čijem nalogu kad cenzurisao koga. Sa Johnsonom je zanimljiv slučaj zato što on nije bio cenzurisan. Njega optužuju da je, ne znam, oklevetao neke roditelje, neke ubijene dete, što je uvijek jako bolna tema. Pre ima tome sad već više od 10 godina. Da je. Ali nije on zbog Sandy Hooka obrisan sa Twittera? Nije obrisan zbog Sandy Hooka, nego je obrisan zato što je se usudio da se unese u lice Oliveru Darcyju, koji je bio CNN-ov glavni cenzor i glavni batinaš koji je cenzurisao ljude po internetu. Znači, Darcy ih okleveće na CNN-u ujutro, a posle podne ih zabrane. I on i onaj Brian Stelter su vodili tu priču, a onda je CNN posle nogirao iz Steltera jer im je bio previše kompromitovan. Pa, kompromitovan jeste. Mislim, to su sad neke,
hajde da kažemo, školski tračaju više, ali oni, ta država funkcioniše po principu srednjoškolskog filma, da se razumemo. Ako sam išta naučio za ovih 30, skoro 30 godina u Americi, to je da oni mentalno nisu izašli iz srednje škole. I to ne stvarne srednje škole, nego one koji su gledali u filmovima. Šta se desilo kad pričamo o novinarima i otkazima sa Takerom Carlsonom? On je dobio otkaz 2022. godine, ako se ne varam, na Fox Newsu. I nakon toga, on je bio i pre toga najpopularniji novinar u Americi, ali nakon toga cifre koje on uspeva da ostavi u intervjuima su nešto neviđeno u istoriji čovečanstva. Njegov intervju sa predsjednikom Argentine ima skoro pola milijarde pregleda. Pa ovako, Taker je otpušten u aprilu ove godine i to iz nebuha niko nema zvanično, čak ni on neće da kaže zašto. On je samo sugerisao da bi to moglo da ima neke veze sa njegovim izveštavanjem o 6. januarskom puču. A čuo sam priču iz dubioznih izvora da je verenica Ruperta Murdocha, koji je titularni vlasnik Foxa, da njegova deca koja su svi liberali vode praktično firmu, da je ona bila oduševljena Carlsonom i da je htela da joj potpiše Bibliju. A Rupert je alergičan na hrišćanstvo i to mu je zasmetalo i čuo sam da je posle čak i raskinuo veritbu, da je ostavio nju, a Carlson je otpustio maltene sledeći vikend. Carlson je bio nedvosmisleni kralj večernjeg programa. Znači, u 8 sati kad on dođe na red, nikoga drugog ne gleda. Mislim, sad se otprilike sećam tih brojki, ne znam, on bi imao 1.400.000 u udarnom terminu ove. Oni mere samo tu jednu određenu demografiju. Ako ste preko 45 godina, reklamere uopšte ne zanimate tamo. Ili ako ste penzioneri preko 70, onda idu reklame za lekove. Ali u toj ciljnoj demografiji od, ne znam, 18 do 44, on je imao, ne znam, 1.500.000 pregleda, a recimo CNN je imao 300.000. MSNBC, koji je kućni organ demokratske stranke, imao recimo 400.000. Znači, nisu ga otpustili zbog para, oni su izgubili milijarde kad su otpustili Carlsona. I deonice su im pali sve. Sve je propalo. I ni do dana današnjeg nisu uspeli da ga zamene. A iz čiste zlobe su insistirali da studio koji su napravili na njegovom imanju u Maine-u demontiraju. Nisu hteli da dozvole da zadrži studio iz kojeg je on radio za njih. Ne, kaže, to mora, to je firma radila, to će da se sruši. Da su došli i srušili. A on je zadržao celi svoj producentski tim i sve ljudi, to su moji saradnici, ja ću njima da obezbedim posao i sad je nezavisni novinar, sad je formirao neki svoj kanal, ima prisustvo na Maskovoj platformi i gledaju ga ljudi masovno i gostuje tako po podcastima i daje govore. Znači, bukvalno je ostvario ono proročanstvo iz Zvezdanih ratova Kenobijevo, ako me sad pokusiš, postaću moći nego što možeš da zamisliš. To je Streisand efekat, čini mi se, kad je Barbara Streisand pokušala zabrani neke slike na internetu i onda ih je video ogroman broj ljudi zbog toga. Da li se njima to dešava? Da li oni tim pokušajima da cenzurišu ljude koji bukvalno vide crno je crno, belo je belo? Naprimjer, Tucker Carlson non stop govori o tom Severnom toku. Ljudi, je li vam logično da oni sami sebi sruše svoj gasovod? Znači, to je sad nedavno čak opet ponovio. Da li oni mogu da suzbiju slobodu govora na tom nivou uopšte? Pa, ranije su se trudili da sve ljude koji tako misle mimo glavnog toka i smejavaju kao teoretičare zavere, ne znam, nečim ih ocrne, tipa Alex Jonesa, jeli, ne znam, ovo, ono, neke su optužili za pedofiliju, što je posebno drsko, zato što je to zamena teze. Jel znamo, do dana današnjega objavljeno koje se bio na Epsteinovom ostrvu? Ima razlog što nije objavljen. Ali sad više ne mogu tako da rade, jer to više ne uspeva i malo se previše otelo kontroli i sad idu više silom. I sad idu više na zastrašivanje. Carlsonu je takozvana Antifa htela da provali u kuću. Oni žive u Vašingtonu dugo godina i napali su mu kuću dok on nije bio tu. Tu su mu bili žene i deca i onda je on posle toga rekao, dobro, sad znam koliko je sati i otišao iz grada, ocelio se. Ali opet kažem, ima ljudi koji nisu u stanju i onda silom prilika kažu dobro i ćute i povuku se. Da li oni mogu na taj način da vladaju, jer Amerika je ipak država koja je, ali bukvalno formirana
na u sklopu nekog vrednostnog okvira koji dosta vrednuje tu slobodu, to da se kaže šta se misli i tako dalje, da li mogu oni da opstanu kao društvo bez nekog civilnog sukoba ukoliko sad odjednom nameću neku cenzuru i tako dalje? Pa ja mislim da ne mogu. A oni misle da mogu. E sad, tu je važno šta oni misle, ne šta ja mislim, ali meni se čini da nijedno društvo, pogotovo jedno koje misli da se zasniva na principima. Jer Amerikanci za sebe smatraju da su nacije zasnovane na ideji. To nije bilo tako kad je ta zemlja stvarana, ali su umeđu vremenu oni to redefinisali. I sad je koncept da bilo ko može da bude Amerikanac ako slučajno stupi nogom na to tlo i, ne znam, rodi dete. E, dete je automatski Amerikanac i to su neki pokušali da ospore, sad jer je to neka sudska presuda iz 1880 i neke. Ali bukvalno je koncept da, znači, svako ko je emigrirao u tu zemlju može da bude Amerikanac. Melting pot, tako zvani. Ali, melting pot je možda i funkcionisao kad je ta imigracija bila ograničena i kad je bio cilj da se ti imigranti asimiluju. A od 65. kad je napravljena reforma imigracije, a pogotovo od kad su Kanađani izmislili koncept multikulturalnosti kako bi neutralisali kvebečke separatiste 90-ih i napravili, i onda je od tog melting pota nastala papazijanija u kojoj se ne zna ko pije, ko plaća i postoji ta neka maltene apartheidovska južnoafrička hijerarhija koja nije fiksna, nego je vrlo relativistička, u kojoj svak mora da pazi šta govori jer ima neko iznad njega viši i ne znam. I onda se bukvalno, mislim, to je jedno vreme bio vic, kao koliko imate poena na listi ugnjetenih, da vaš glas malo više važi ili malo manji. I mislim, ljudi se zezaju oko toga, to je stvari, nažalost, mrtvo ozbiljno. I što je, kao što je pisao Momir Bulatović u svojim memoarima, na kraju dana je to onaj prazni list hartije na kojem vam nikad neće reći šta se od vas očekuje konkretno. Nego vi morate da pogodite šta će one da vam narede. I to je jedna vrlo nezdrava dinamika u društvu. Ja već dugo govorim da u američkoj politici neću da polemišem jer tamo od 6. januara ne postoji politika. Postoji samo građanski rat koji se vodi drugim sredstvima. A šta se zapravo dogodilo te 2020. godine? Ono što možemo da kažemo, ja pretpostavljam, vi kao američki građani ne možete kažete to je pokradeno, namešteno, ono što znamo jeste da je 50 bivših obaveštajnih oficira se potpisalo da je informacija o laptopu Huntera Bidena ruska dezinformacija, ispostavilo se da to nije tačno. Da li može iko izmeriti da li je to uticalo na izbore? To je bilo bukvalno neposredno pre glasanja. Mislim, pazite, da je... Apsolutno je uticalo na izbore, apsolutno je uticalo na neopredeljene glasače. Oni su čak to tako vrlo perfidno sročili. Oni nisu rekli da je to ruska dezinformacija. Oni su to rekli da ona ima sva obeležja karakteristična za ono što mi smatramo da je po prirodi ruska dezinformacija. Nešto su tu zakukuljili, zamomuljili, tipa, eto, ne možete da nas uvatite za rep. Ali, znači, pravno su se ogradili. Pa eto, kao da niko ne može da ih tuži za klevetu ili šta, tamo je maltene nemoguće dobiti spor za klevetu, mora se dokaže zla namera. E sad, mi znamo iz ovih Twitter dokumenta da je zla namera i tekako bilo. Taj element sa Hunterom Bidenom je u stvari najkonkretniji. FBI je imao taj laptop godinu dana ranije i ništa nisu radili po tom pitanju, nije im bilo zanimljivo. Ti ljudi koji su potpisali taj proglas su svi listom bili isti igrači u timu koji je 4 godine forsirao priču da je Trump ruski agent na osnovu apsolutno izmišljene priče iz kampanje Hillary Clinton. Ne znam da li je od nje lično ili njenog advokata. A taj advokat je opet bio ključni igrač 20. jer je išao po državama i podnosio tužbe kako bi obezbedio da se, ne znam, mogu neograničeno štampati ovi glasački listići koji bi se slali poštom. I oni bi, recimo, slali na adresu, koliko god je ljudi prijavljeno tamo, ne znam, dođe 10 listića, tamo živi 2 ljudi. A šta ćemo s ovih 8, niko ne zna. Bilo je tu razno raznih peripetija. Ono što mogu da kažem, ne slušajte mene, nego pročitajte u februaru 2021. znači mesec dana posle instalacije Bajdena kao predsednika, se pojavio u Time magazinu članak u kojem
Autor je žena koja je pisala biografiju Nancy Pelosi, koja je to tada bila predsedavajući Donjeg doma kongresa, znači vodeći političar demokratske stranke, u kojem je u stvari pisala kako je ona bila umrežena u tu celu priču o, o tajnoj zaveri jeli, i demokrata i republikanaca ovih bušističkih jeli, neokonzervativaca koji su mrzeli Trumpa, koji su se udružili u tom, rekli bi u Havu, udruženom zločinačkom poduhvatu, da po njihovoj frazi fortifikuju izbore, znači da osigure... Da obezbede kao integritet. Da obezbede ispravan rezultat. Tako su rekli, ispravan rezultat izbora. Znači, kroz tu jednu nevladinu organizaciju su svim ciljnim državama dostavili kako će da šalju listiće poštom. A pošto oni nemaju ni para, ni vremena, ni jeli, energije da se time rasprasvaju, neko im daje to za džabe, oni će to da prime. Zuckerberg je platio, ne znam, 400 milijardi da se, ili 400 miliona, sad da ne lažem, da finansira sve te scheme. Ne znam, bili su sastanci sa svim tim direktorima društvenih mreža, da funkcionišu sa dubokom državom, sa FBI-em, sa, ne znam, domovinskom bezbednostju, da osiguraju da, znači, da samo ona vrsta, ne informacije, nego narativa, može da prođe. Da svako ko govori, stanite ljudi, ali šta ćemo sa autentičnim listićima, zar da ovo nije podložno varanju. Priča koju su bukvalno do juče demokrate pričale da optuže republikance za varanje, e to je odjednom preko noći postala na tema i izbori su uvek bili divni, krasni i nepobitni, i ko to osporava je, ne znam, poriče realnost. I sve piše u tom članku, bukvalno su se ljudi hvalili time šta su radili i na kraju je čak i ona priznala da je bila u direktnoj komunikaciji sa organizatorom te cele priče 6. januara kad je pitala dobro gde su naši, opet parafraziram, misleći gde su kontrademonstranti jer su svi ovi trumpisti došli u Vašington da na veliki miting ispred Skupštine kao metodu pritiska na kongres da ne udare pečat na rezultate koji su bili u pitanju. A on njoj odgovara, kaže, mi smo našima rekli da ne izlaze na ulice, da ne krive njih za metež. Koji bre metež, čoveč? Nigde meteža nema, to jutro svi su mirno došli pred Belu kuću, nikakvih problema nema. Znači, očekivao se metež. Znači, očekivao se metež. I onda dolazi, znači, Trump nije ni završio svoj govor pred Belom kućom, a već je nešto sveta otišlo pred Kapitol, već su neki ljudi koji do dana današnjeg nisu identifikovani, a ovi što jesu su optuženi za tako neke bezvezne stvari i bili su zaštićeni od medija i od vlasti, silom provalili i rekli, ja idemo sad juriš, ne znam, na Skupštinu. I onda su ljudi ušli u kongres, prekinuli sesiju i to tačno u momentu kad su republikanci ustali da ulože formalni prigovor na sertifikaciju izbora. I odmah ide priča, ovo je oružana pobuna, ovo je ustanak, vi ste nastali da pobijete, ovo je puč, ovo je nasilje, kako se osuđujete. Njih su sve hitno izmestili jeli, u neki bunker i da bi 3-4 sata kasnije, nije to ništa preterano poremećeno, svi ti ljudi vraćeni pod oružanom pratnjom i svi ti republikanci su bili manji od makova zrna, jer su bili pod medijskim utiskom, jeli, ovo je bila oružana pobuna, ovo je strašno, ovo je grozno, ovo je zločin, i svi su klepili ušima, što se kaže, potpisali da su izbori bili legitimni i da je Biden novi predsjednik. Od tog momenta Trumpa ne sluša ni vojska, ni policija, ni bilo kakav državni aparat. On je još dve nedelje posle toga predsjednik. Ali on tog dana zabranjen na Twitteru, jednostavno izbrisan iz javnog života. Zato je to zovem 6. januarski pučem. I onda posle ljudi kažu, da, mi smo to uradili da utvrdimo našu demokratiju. Pa imate i ono prekidanje medijskog obraćanja Trumpa u istom trenutku za 6 televizija. Pa mislim, sve je išlo sinhronizovano. A jedna stvar koju sam ja tada primetio, i to ako pažljivo slušate američke političare, primetit ćete i vi. Niko više ne govori, za vreme Lincolna se govorila naša unija. Posle toga se ne govori unija, nego se govori nacija. Njihov koncept nacije je, jeli, federacija. A onda se jedno vreme govorilo o našoj republici. A od te 2020. pogotovo od 6. januara, niko više ne govori ni republika, ni nacija, ni unija, nego isključivo jedino naša demokratija. I to možete da čujete veliko slovo u početku.
naša demokratija kao novi režim. Ja sam čak u jednom Ravetu napisao, ljudi, ovo je bio građanski rat koji mi nismo ni primetili. Demokrate su pobedile, sad paradiraju tu s vojskom i sad ćete da saznate kako izgleda vlast apsolutno pobednike koji se ne obaziraju na zakone i pravila, jer im se može. I tačno tako bilo. Ali šta će oni da rade za ovu 2024. Jer ako su, za 2024. Izbore, jer ako su oni pobedili, to znači su oni osigurali sebi da pobede opet 2024. Međutim, neće se složiti baš svi sa vama. Evo, baš sam gledao neki govor Takera Carlsona koji je rekao oni su u panici, oni ne znaju šta da rade, ne mogu da vide, svi vide da Biden nije mentalno sposoban da obavlja tu funkciju, valjda 4, odnosno 75% Amerikanaca to smatra, anketiranih, či vidi se da čovjek ima prosto poteškoća sa mentalnim zdravljem, šta da se radi, šta će oni da rade? Da li oni mogu, da li im je kasno da kandiduju nekog drugog u ovom trenutku? Da li Biden takav može u iole poštenom nekom kontekstu, a pobedi Trumpa, a opet, da li mogu opet da izvedu nešto slično 2020. To je tako lako, jer već postoji sumnja da će to biti urađeno opet. Znate šta, neću sad da mračim i da stvaram negativizam, a s druge strane moram biti realan. A posle 20. posle toga što se desilo i posle tog teksta u taj magazin, opet kažem, svako ko može treba da ga pročita, još uvijek je dostupan. Oni nisu to ništa ni brisali, ni krili. A ta neka priča o tome, pa ne bi oni baš mogli, postoje procedure, verujte mi, ne pije vodu. Meni se čine su republikanci jako naivni i to je ono što ću reći o američkoj politici od 20. na ovom. Jer opet kažem, to je građanski rat koji se vodi drugim sredstvima. Pitate me slobodno od 2016. do 20. ali ovo ću samo reći o tome. Meni se čine su republikanci u velikoj meri naivni, da u sopstvenoj stranci imaju problema sa ljudima koji su umreženi u duboku državu, koji rade protiv interesa što svoje stranke, što države, kao Amerike, kao republike. I da nemaju plan za ove sledeće izbore, jer još uvek misle da žive u onoj istoj zemlji u kojoj važe svi isti zakoni i isti propisi, ne mogu da zamisle da neko to može tako da ignoriše i bez ikakvog stida i srama krši. Kao da su prespavali protekle 3-4 godine. Dučić je svojevremeno o jednom narodu govorio da je najhrabriji na svetu, ne zato što se ničega ne boji, nego zato što se ničega ne stidi. To je opis koji jako odgovara sadašnjoj američkoj vlasti, jer oni bukvalno se ničega ne stide. I svaki pokušaj da se kontrolišu standardnim, normalnim putem medija i društvene kritike, nema nikakvog uticaja na njih, baš zbog toga. I to je nešto na što se republikanci nisu adaptirali i ja sam veliki pesimista što se tiče mogućnosti da oni pošteno dobiju sledeće izbore, pretpostavljajući da oni neće, mislim, oni već hoće da Trumpa bace u zatvor na osnovu tih nekih potpuno fiktivnih optužnica u 4 različita suda bez koje su bez presedana. Može da vlada i zatvore, a tako? Pa teoretski bi mogao, ali znate, mislim, nema presedana tu nikakvog. Ništa ne piše u njihovim propisima da predsednik ne može da bude, on kao, ne znam, osuđeni kriminalac nema pravo da glasa, ali ima pravo da bude izabran. Ali tačno se zna u kojim slučajima predsednik ne može bude izabran, znači zapravo kad je već izabran, znači problem mora bude sa mentalnim zdravljem ili da napravi neki, je li tako, nešto impeachment. Ili mora da bude opozvan na osnovu veleizdaje i šta ja znam. E sad, oni su pokušavali da ga, mislim, oni su njega opozvali 2 puta u kongresu, pa to nije prošlo senat, na osnovu priče kako je on, ne znam, ucenjivao Ukrajinu s oružjem. A ispostavilo se da je on bukvalno rekao Zelenskom, gde pogledaju čime se to Biden hvali. Jer se Biden hvalio na jednom panelu u Vašingtonu kako je on naterao Ukrajinu da otpusti tog tužioca. A ispostavilo se da je tužioc istraživao Burizmu, firmu koja je uzela Bidena kao člana odbora, koji nikad nema on veze sa energijom, nema ne veze s ničim, on se preziva Biden. Dok je njegov otac bio, što kažu, babica u pozivu Victoria Nuland, koji je došao u Kijev da završi posao oko Majdana. Za bome da će da Majdanovog sina kupe da im drži leđe. Mislim, to je neka
što kažu korupcija 101, jeli, osnove korupcije koje predaju na fakultetu, ako ti je Biden vicekralj za državu, onda mu plati sina, jeli, mislim, to ne moram ja da izmišljam, da izmišljam toplu vodu. I sad, i kao Trump je time prekršio, ne znam, nešto. Nigde propisa, nigde konkretno ničega, nego su oni izmislili to, napravili neki lažni postupak, jer su imali glasove. I to su isto radili 20. Htjeli su da ga optuže za prevrat, jeli, za ustanak. A vrlo se specifično koristi taj izraz. Namerno su koristili, to je takozvana magija reči. Oni su počeli da to što se dešavalo 6. januara u Kapitolu optuže ne kao metež ili kao nerede ili kao demonstracije ili ne znam šta, nego kao pobunu. Jer u 14. amandmanu, kojim su zabranili bivšim funkcionerima konfederacije i pasivno i aktivno biračko pravo, su rekli ko god učestvuje u pobuni protiv Sjedinjenih država ne može da bude na javnoj funkciji. I mislim, to je meni kao istoričaru koji nije odande jasno da su u tu svrhu upotrebili tu reč. Ali većina Amerikanaca koji nema pojma o svojoj istoriji, a ono što su naučili Spielbergovih filmova, nisu to povezali. Dobro, ali oni znači mogu da ga optuže za pobunu, da mu zabrane se kandiduje. To će da ima neku vrstu efekta. Šta će onda da rade ako im se kandiduje Tucker Carlson, na primjer? Možda ne može ovaj put, a može neki sljedeći. Znači, izazvaće gnev. Drugo, ako bi ga uhapsili, to mnogi predviđaju. Čak je napisao Elon Musk na Twitteru, kaže onda će pobedi u svih 50 država, landslide takozvani. Treće, baš ni da ga ubiju, mislim, opet je sum... Izgleda da su bez dobrog rešenja. Šta god urade, ili će da bude potpuno očigledno šta su uradili? E, tako smo mislili 20. kad su kandidovali Bajdena, koji ne izlazio iz svog podruma, koji je tako lupao gluposti i mislim, bio karikatura predsjedničkog kandidata i dobio 81 milion glasova najviše u istoriji Amerike i najpopularniji predsjednik sa apsolutno identičnim rezultatom što se tiče državnih glasova kao što je imao Trump 4 godine ranije. To je neka vrsta simetrije koja nije nimalo slučajna, ja mislim. Ta 306 naspram, ne znam, 270 ili koliko. Pogledajte marginu, znači, tih Electoral College glasova koje je dobio Biden 2020. zvanično i koji je dobio Trump 2016. Potpuno je ista, samo je sa obrnutim predznakom. Znači, oni su to tako fortifikovali i može nam se. I niko ne sme reći da kaže. A opet vam kažem, republikanci nisu spremni na to. Oni nemaju koncepciju šta će ako im to ne prođe. Misle, eto, glasat ćemo još jače ovaj put. Ne znam, gospodo, kako će vam to proći. Mislim, živi bili pa videli. Ali, ovo hoću da kažem, jer slutim na zlo. Nedavno je baš na Twitteru i na YouTubeu izašao trailer za film Građanski rat. U aprilu 24. treba da ide u bioskope film o građanskom ratu u Americi, gde je neka liberalna alijansa Kalifornije i Teksasa, što napomene ili čini nekako realnost, vodi oruženu pobunu protiv zlog predsjednika u Vašingtonu i novinari su heroji cele priče. Nije potrebno da vam crtam iz kojeg političkog stanovišta je taj film sniman. I se ljudi kažu, jao, ovo nije realno. Ljudi, ali nije bitno je li to realno ili nije. To je privikavanje malo. Privikava, upravo tako, privikava javnost da mentalno bude spremna za tu situaciju. Da li u tu svrhu služi tekst iz Washington Posta koji je ilustrovan jednom fotomontažom gde Trump ima pola svoju facu, pola facu Cezara. Mi znamo šta je simbolika Cezara. On je ukinuo Rimsku republiku i zaveo diktaturu, faktički. Pa, Cezar je... To je ono što ljudi pogrešno shvataju. Cezar je optužen da hoće da ukine Rimsku republiku i proglasi sebe za kralja, što je u Rimu, drevnom Rimu, bila anatema, jer su oni, jeli, posljednji taj njihov kralj je bio anatemisan i njega su zaverenici, predvođeni Brutom i Kasijem, brutalno izboli noževima usred senata. A kasnije tek. A optuživši ga, jer on je bio diktator privremeni, ali nije bio njegov posinak Oktavijan je u stvari postao imperator. Oni su ubistvom Cezara uništili Rimsku republiku. Navodno, u želji da je spas. Za spas demokratije. A Cezar je postao sinonim za imperatora jer je Oktavijan to uzeo kao titul.
ali i to je neka velika ironija istorije. Ali upravo o tome se radi. Setite se, samo 2016. 17. je bila u Central Parku predstava Šekspirova Julije Cezar, u kojoj su namerno kostimografiju tako napravili da Cezar izgleda kao Trump. I onda je bio neki veliki skandal kad je jedna žena koja je bila tako trumpovski aktivista prekinula demonstrativno tu predstavu na otvorenom, kad su krenuli baš da vrše atentat u Senatu. Nije to od juče ideja da će Trump da bude diktator. Ali što neko reče baš neki dan, izvinite, ali oni, možda čak i sam Trump to rekao u jednom intervju, kad su ga pitali hoćete li vi da budete diktator. Pa kaže, da radim šta? Pa kaže, to i to. Mislite o to što oni sad rade meni? Jer je sve za mene. Rekao je, bit ću prvi dan. Da, pa i to je tako tipično trumpovski odgovor. Ali morate da razumete da je jedna od najboljih načina da se interpretira američka propaganda, bilo kakve vrste, pogotovo politička, kroz prizmu zamene teze. Znači, ako izađe američki političar i kaže vi ste ratni zločinac, agresor i ubica dece, možete u banku da stavite da je on upravo za to kriv. Na projekcija. Sve. Šta se dešava u Evropi, da se malo prebacimo, ostaćemo u okviru zapadnog političkog konteksta, ali se malo prebacimo na ovaj kontinent gde se nalazimo. Utisak je se dešava isto neka pobuna protiv establishmenta, slično kao u Americi, imamo niz pobeda tih nekih desnih partija i niz, ajde kažemo, uspeha u anketama, recimo, alternativa za Nemačku je prva ubedljivo u istočnoj Nemačkoj, druga je na nivou cele države, imamo pobedu Gerta Wildersa, imamo pobedu Roberta Fica koji nije desničar, ali opet ima tu neku vrstu, ajde da kažemo, populističke politike, on priča ono što ne odgovara establishmentu u Briselu i u Vašingtonu i naravno imamo Orbana ovde u komšiluku. Pa, Fico se usuđuje da poput Orbana gleda i interese Slovačke umesto interese Nemačke. Kako se usuđuje? Pazite, ja ću na to opet da budem kontraš i da odgovorim sa dve reči. Đorđa Meloni, koja je bila neka velika nada italijanske politike, učenik Matea Salvinija, ajde da zaustavimo ovu ilegalnu migraciju, da ne znam, vratimo porodične vrednosti. Lepo je pričala na televiziji tokom kampanje. I onda dođe na vlast i ispadne isti onaj globalistički šonje kao i svi ostali pre nje. Ni po čemu se njena politika ne razlikuje od Rencijeve ili ne znam koga već od ovih jednih bankara koje je nametao Svetski ekonomski forum. Ništa ona drugačije nije uradila. Živela Ukrajina, neograničena... Ali to govorila ona ipak u kampanji. To treba se priznati. Na kraju kampanje ona je bila pro-ukrajinski i rekla je neću menjati politiku države prema Ukrajini i sl. Ovo su ljudi koji teraju kontru. To izgleda najvažnije pitanje u Evropi trenutno. Ovi ljudi svi teraju neku kontru. Utisak je da sve više i više. Orban je objavio neku anketu gde 75% Evropljana je protiv dalje podrške Ukrajini. Da li to može da traje? Možda može još godinu da... Ali ko te Evropljane pita za bilo šta? To je suština, jedna suštinska karakteristika Evropske unije da ona je apsolutno antidemokratska organizacija u smislu demokratije kao da se građani pitaju za nešto, da se narod, da se birači pitaju za nešto. Razumemo, ja sam skeptik prema demokratiji kao takvo, jer ona u praksi zna da bude vrlo problematična. Mislim, pitajte Sokrata kako je to funkcionisalo što se njega tiče. Ali, ako pretpostavimo da je demokratija sistem u kome većina kvalifikovanih birača odlučuje o svojoj vlasti i da je ta vlast njima odgovorna, onda to apsolutno u Evropi nije slučaj. U Evropskoj uniji specifično. Pazite, kad Irci moraju tri puta da glasaju da bi postigli željeni rezultat. Kad nema veze koga ste vi izabrali, taj neko će da sluša naređenje iz Brisela ili ga neće biti. Kad... Grci za ono Ohi protiv trojke, onaj sporazum. Šta bi sa Varoufakisom i sa onim, kako se zva? Cipras. Ništa. Nema tu, mislim, pazite, kako o demokratiji mi ovde pričamo? To ne postoji. Da, imamo u Severnoj Makedoniji primjer kad su svi glasali protiv promjene imena države i bukvalno za tri dana promjenjeno ime države. Zato što je to sindrom veži konja gde ti gazda kaže... Dokle može to tako? Pa... U redu, ne valja situacija sad, ali ničija nije do zore gorela. Dok će da gori njihova? Pa moći će dok može, dok narod bude trpeo. Ali pitanje, sad je veliko pitanje kako narod može da signalizira da je strpljenju došao kraj. Jer oni su vrlo perfidno eliminisali svaku moguću institucionalnu pobunu.
hoćete vi da glasate za nekog drugog, evo izvolite glasajte, prvo ćemo fortifikovati izbore, onda ćemo tog nekoga pritisnuti posle izbora da radi kako mi kažem. Mislim, ok, ja sam, neću kažem ja sam među prvima, ali ja već godinama kukam kako Srbijom vladaju ambasade. Nisam jedin. Ali morate da shvatite da ništa drugačije nije ni u Austriji, ni u Nemačkoj, ni u Francuskoj, ni u Španiji. I njima vladaju neki, njima vlada neko drugi. Eto, koliko je Francuza glasao za Le Pen, pa su napravili u drugom krugu kombinaciju da je zatvore i da Macron dobije drugi. Sad ćete vi mene da ubeđujete da Macron, koji je zatvarao Francuze, koji ih je mlatio po ulicama, one žute prsluke je tukao vodenim topovima, uvodio drakonske propise protiv korone, materne celu zemlju stavio u koncu logor, da je on jako popularan. Ma jeste, klinac. Ali on je još i popularniji od Šolca i Sunaka. To je sad najveća ironija. Pa Sunaka niko nije izabrao. Da. Pa prostite, o kakvoj mi engleskoj demokratiji pričamo kad oni iz naftalina vade Davida Camerona, proizvode ga u lorda kako bi mogao da bude ministar, jer inače mora da bude u parlamentu, a nije. I on samo lord može da sedi u parlamentu. Pa da. On može da sedi u domu lordova ili da sedi u ovom House of Commons. A pošto nije izabran House of Commons, kao što je tradicija... Se nije kandidovao čovek uopšte. Pa nije se kandidovao. Mislim, isteran je posle Brexita kao propalica, jeli, da bi ga na kraju smenio. Jeli, mislim da je posle njega došao Tereza May, pa onda Boris Johnson. Eto, Boris je dobio na izborima, jeli? Boris je imao mandat. Yes. Pa su ga onda istirali na osnovu nekog skandala koji do dan današnjeg nije nešto preterano rasvetljen, da bi ga zamenila Liz Truss, koja je, mislim, ima 2 grama mozga, pa je ona trajala koliko mesec, dan, no, dva. Da, Tereza May je tu, aha, ona je bila prebalas. Liz Truss je došla mesec, dva, pa je onda nju nasledio Sunak, koji je bio ministar financija, koji niko živ nije izabrao. Mislim, o kakvoj demokratiji tu pričam? I onda dođe Cameron tako kao lord i kaže, mi moramo ovo, ono, spoljni poslovi, mi ćemo ovako svetu. Stani, čoveče, Boži, gde ćeš ti da se baviš svetom kad tvoja država propada? Da li je američka duboka država poklopila Veliku Britaniju, kao pre toga Francusku, Nemačku i celu Evropu, i stavila svog čoveka na čelo Velike Britanije, odnosno za premijera, jer on ima veze sa Amerikom, mislim da ima državljanstvo američko u trenutku kada je došao... Boris. Ne Boris, nego Rishi Sunak. On je imao američko državljanstvo. Boris ima američko državljanstvo, on je, čini mi se... Da, i Sunak. Za Sunaka ne znam, ali verujte mi, to je vrlo zanimljivo pitanje. Ko u tom odnosu, čija u tom odnosu duboka država vodi posao? Jer Englezi su ubeđeni da su oni ti koji vuku Ameriku za nos. Jesu li ubeđeni ili samo to projektuju kao nama? Pa znate što, kad se vi pretvarate toliko dugo, počinjete sami da verujete u sobstvene gluposti. Pa pogledajte Zelenskog, čovjek glumio predsjednika na televiziji pa umislio da je on neki veliki svetski lider. A Englezi su ubeđeni da su oni ti koji vode politiku u Ukrajini da su oni ti koji vode američku imperiju. Koliko je to tačno, ja ne znam. A to je izgledalo zaista tako na početku ukrajinskog rata. Ceo svet je mogao da vidi da su Britanci vodili priču, da su nametali tempo, pogotovo Boris Johnson. I onda je utisak da je on zbog toga smenjen. Sa nekim smešnim skandalom za vreme korone, neka žurka, nešto. On se vrlo dočekao na noge posle toga. On je sad neki tamo više samostalni referent u nekom vašingtonskom think tanku koji se upravo bavi Ukrajinom, neka atlantistička politika. Ne pamtim više ni imena tih raznoraznih instituta i fondacija, svi zvuče isto. Ali znam da su ga vrlo na sav glas dočekali pre par meseci kao najnovijeg člana odbora i to posebno zbog angažmana Ukrajini. Na osiguravanju ukrajinske pobede, koje crne pobede ste vi kršteni. Mislite da neće Ukrajina, mislim nije sad više niko i ne priča, će pobede, do pre 3 meseca je bila ta priča. Sad je utisak da je ceo svet potpuno promenio, uključujući sve zapadne medije, sad i CNN i New York Times i Washington Post, pišu da je Ukrajina u jako teškoj situaciji. Šta se dešava na tom ukrajinskom ratištu? Pa ovako, umniji vojni ekspert je od mene. Ja sam dopriučeni vojni ekspert koji... Izvinite, ali ovo nije samo vojno pitanje. Možda je to suština. Treba malo sveobuhvatniji i ekonomski i politički kako stoje stvari. Iz neke moje vizure, ja gledam na Ukrajinu kao samo jedan od frontova u Velikom svetskom ratu. I to
kinetički konkretno front. Znači, u Ukrajini se vode oružane borbe i tamo ljudi krvare. Dok se, recimo, rat između Zapada i Rusije vodi i na političkom planu, i na medijskom, i na trgovinskom, i na diplomatskom, zdravstvenom, kako god hoćete. I ljudi greše ako gledaju samo na borbe, na frontu. To je samo, kažem opet, jedan od aspekata ovog konflikta. Što se tiče diplomatskog plana, tu je potpuno propao pokušaj Amerike, odnosno kolektivnog Zapada, da izoluje Rusiju, da se nametne kao međunarodna zajednica. Oni su se 30 godina trudili da taj termin međunarodna zajednica važi samo, jeli, odnosno to oni su svet, jeli. Oni, kada Biden kaže, ceo svet je osudio. Kakav bre crni ceo svet, ti i 10 tvojih satelita. I to je vrlo očigledno posle širenja BRICS-a, posle onog velikog afričkog samita u Moskvi i tako dalje, pogotovo sad kad je Putin bio u Saudijskoj Arabiji i u Emiratima sa oružanom pratnjom, dočekali ga kao, ne znam, ruskog cara. To su sve neki signali. I zbližavanje Saudijske Arabije i Irana i ovo što se dešava trenutno na Bliskom istoku gde Izrael troši američki politički kapital, nemilice. Sve je to deo konflikta. Ja ne kažem da je tu Rusija bila umešana. Čisto sumnjam da je bila, ali recimo konkretno ponašanje Izraela ide na štetu Amerikancima i njihovom projektu globalne hegemonije. Na trgovinskom planu isto tako oni su pokušali da bojkotuju Kinu, da ne znam, uvedu sankcije, da zavedu opšti embargo protiv Rusije, koji je otprilike onoliko efektivan koliko recimo Napoleonov embargo protiv Engleske, zbog kojeg je i krenuo pohod na Rusiju, između ostalog. Taj film koji je nedavno napravljen Napoleonu je gori od očajnog, ali je suština priče koju niko neće da prizna, da je Napoleon izgubio svoje carstvo ne na Waterloo, nego pod Moskvu. A bukvalno slično kao Hitler. Pa, vrlo mislim, slično. Priča se o nekoj Normandiji, ovaj izgubio 90% vojske na istočnom. Pa, otprilike, pazite šta je tu zajednički faktor. Engleska propaganda, odnosno angloamerička propaganda u moderne vremena. Spielberg napravi film o redovu Ryanu i onda američka deca uče da je se, ne znam, drugi svetski rat vodio, da se zaustavi holokaust i da je pobeda došla na plažama Normandije. I ne možete vi njih da krivite što su blesavi pa ne znaju, nego je kriv onaj koji im je dao pogrešna pitanja i pogrešne odgovore. A je li kriv sa aspekta njihovih interesa? Amerikanci hoće da napišu istoriju kako njima odgovara, zar ne treba Rusi da se potrude da pišu kako njima odgovara? Pa Rusi su i pisali istoriju kako njima odgovara, problem je samo u tome što su oni 90-ih bili okupirani, kao što smo, jeli, moglo bi se reći da smo mi de facto okupirani od 2000-te, i onda je njima neko drugi pisao tu istoriju i nametao društveni okvir. To već od 2000-te posle, jedna moja teza, koju ću braniti do smrti, je da je upravo rat 99. izazvao suštinsku promenu u ruskoj politici koja je Jelcina zbacila s vlasti, je dovela Putina i koncept državnog preporoda. Možda će Putin jednog dana o tome nešto da kaže, da napiše, za sad ništa ne govori, ali čisto iz toga događaja se vidi da je nešto tu prelomljeno. A jedini događaj koji se desio, koji je mogao to da prelomi, smo bili mi. Mislim, imate onaj simbolički zaokret Primakova u avionu i mnogi tumače to bukvalno zaokret na ruske politike. Gde je on išao tada? Išao je baš do Vašington, čini mi se. Nad Atlantikom se okrenuo. General Ivašov je posle toga dao intervju godine dve posle u kojem je govorio da je tadašnji, da li Černomirdin je bio premijer, ili koji je navodno se dogovarao sa Amerikancima da on bude predsednik, je li tako? Priča je u tome da je Ivašov je pričao kako je on bio u vojnoj delegaciji koja je sa Amerikancima dogovarala postkumanovski režim primirja i da je to u stvari bilo daleko više u korist Srbije i njenih prava na Kosovo i Metohiji, nego što je posle toga ispalo u stvarnosti. A da je onda stigao poziv iz Moskve, potpišite sve što Amerikanci kažu. I to su se, oko toga su se baš svađali u Rusiji. Mislim, sećao se, čitao sam taj intervju i rekao, Bože, ko je to mogao da... Znači, mislim da je to bio Černomirdin. I kombinacija je bila i ona sa onim mirotvorcima što su dolazili na Slatinu, onaj konvoj
čovek koji je vodio tu operaciju je sada Šojgov prvi zamenik. Inače, stvarno, jedan vrlo misteriozan i jako kompetentan lik. Ima tu svega i svačega i Rusi će to za mnoge godine da obelodane, neće još, jer su tajnoviti po prirodi. Ali recimo, činjenica da je snimljena Balkanska međa onako i da je u radnju tog filma uvršteno ono što je uvršteno, uopšte nije ni slučajna ni na pamet. Ovo je film sa Milošem Bikovićem. Da. Rusi su vrlo, neću da kažem da oni filmove rade kao propagandu, ne. Ali su vrlo svesni uloge koje Hollywood igra u američkoj hegemoniji i kinematografija koja dobija pomoć od države. Ja imam utisak da se uvek tu nađe neka, makar suptilna poruka, da nema tu nas, neće oni da finansiraju neke autošovinističke stvari koje će, ne znam, da Rusiju i Ruse predstavljaju u ružnom svetu. To im ne pada na pamet, za razliku od nekih drugih zemalja, jeli? Ali uvijek u tim nekim filmovima, recimo, ne znam, 20. 19. je izašao Savez spasenja o dekabrističkoj pobuni 1825. Sa scenom koja je za antologije, otprilike Eisensteinove Oklopnaće Potemkin i onih stepenica, kad topovi otvaraju vatru na pobunjene gardiste na trgu u San Peterburgu. I kad glumac koji je igrao u sportskim spektaklima i, mislim, ne znam se kako se zove, ubićete me, koji igra imperatora novog, naređuje da se otvori vatra iz topova, a moli ga guverner Peterburga, nemojte, kaže, molim vas, gospodaru, da počnete vladavinu krvavo. A on odgovara, žestokost će mi oprostiti, slabost nikada. I pucaju oni topove na gardiste, raznose ih tamo param parčadovi, beže i time je pobunao, zaista ugušeno u krvi, ništa nisu rekli što nije tačno. I sad, koji... To je malo možda, je li to Putinov isto mentalitet? Ja ne znam je li to Putinov mentalitet, ja ne znam da li neko iz Kremlja njim, ja često sumnjam da je neko iz Kremlja rekao režiseru dajte ovu poruku, ali je to... Ne samo to, nego i u kontekstu ukrajinskog rata, da li Putin sada razmišlja, moj narod, ruski narod, će meni oprostiti sve osim da pokažem slabost, da pokleknem. Jer sada Rusija nije sada u situaciji da potpisuje neko primirje, s druge strane, sa zapada zaista dolaze, makar kroz te medije, a i kroz izjave Zelenskog, on menja izjave, on sad počeo priča o miru, prvi put, a i znamo šta je rekao Zalužni, pa jedno i Vitali Kličko, pa Arestović. Znači, cela ekipa ukrajinskih političara odjedno menja priču. Pa sad priča ide na ono što Rusiju zovu dogovornjaka. Da se napravi primirje koje bi zamrznulo trenutno stanje. A Rusi su na to alergični još od Čečenskog rata. A ja ne verujem, mislim, sve je moguće. Verujte mi, ja, što kažu, ne pijem čaj s Putinom ujutro pa da znam šta čovjek misli. Ali mislim da je verovatnoća da oni naprave neki mirovni ugovor koji bi zamrznuo ovu situaciju. U momentu kada očigledno pobeđuju i kada inicijativa prelazi u potpunosti u njihove ruke, odnosno bila je još odavno, ali su oni odlučili... Sad je očigledno. Ne, ali oni su odlučili da pređu odbranu i da puste da Ukrajinci izađu na čistinu sa tim svojim zapadnim tenkovima, jer je njihov cilj od prvog dana, to nikakva nije moja velika mudrost, to su rekli pukovnik McGregor i drugi analitičari, njihov cilj je uništenje ukrajinske vojske. Njih apsolutno ne zanima koliko kontrolišu oni 3 sela, 5 sela, 50 sela. To Zelenski gleda u mape i viče, ne smemo ostaviti, ne znam, ovo ili ono. Rusima je teritorija, ne znači ništa, oni imaju nepregledna zemlja. Njihov cilj Ukrajine nije da zauzmu ovo ili onaj zaseok, nego da unište ukrajinsku vojsku kao ispostavu NATO pakta. Njihov cilj je da unište ukrajinsku antidržavu. To je Putin otvoreno rekao, nije to nikakva tajna. I oni s tom antidržavom neće da zaključuju nikakav Minsk. To je možda bila teoretska mogućnost dok nisu Merkelova i Holand prošlog decembra, znači pre tačno godinu dana, rekli, znate, ali mi smo taj sporazum potpisali kako bismo kupili vreme Ukrajincima da se naoružaju i pripreme za rat. Da li je to bila istina ili nije? Je potpuno nebitno. Oni su uništili bilo kakvo poverenje u zapadnoj diplomatiji. Ono više ne postoji. Da, u kontekstu izbora u martu u Rusiji i u novembru u Americi, ajde, Evropski parlament nije toliko ni važan, kakav će uticaj to imati na ukrajinski rat? Jer mnogi kažu,
Putin, dobro, logično, on ne sme pred izbore ništa da popusti, ne sme da on da neće pokaže neku slabost. Pa da, ali za Amerikance to nije tako jasno koja će Bidenova biti strategija. Jer mnogi povezuju ovaj rat sa njim, ovo je kao Bidenov rat, pokrenuti u vreme njegovog mandata, ogromna sredstva američke države idu. E sad on ima dve strategije. Jedna je da pre izbora ide na neki mir, primirje, neverovatno na ukrajinsku štetu, a druga je da on ono podupla ulog otprilike i da još žešće podrži Ukrajinu. Zašto će se odlučiti? Ja mislim da će za ovo drugo. Odnosno, ne on, nego onaj ko je njegov nalogodavac. On je, mislim, svima je jasno da je čovjek samo figura. Ali, znate, sve je moguće. Kad ljudi žive u jednoj paralelnoj realnosti koju misle da stvaraju putem medija. Ko se danas seća Afganistana? Kad je bilo povlačenje za Afganistana? U avgustu 21. je li tako? Padali ljudi s aviona. Ceo svet video potpuni krah američke politike, znači da je Taliban je zauzeo tu zemlju dve nedelje pre nego što su Amerikanci izašli. Znači nije bilo ni ono dve godine kao u Vijetnamu ili tri, ili ne znam, Nadžibulahov režim prosovjetski je trajao 3-4 godine posle kraha Sovjetskog saveza. A ovi su dve nedelje... To je da percipirano kao slabost Sovjetskog saveza 4 godine. Da, kao Sovjetski savez je propao zbog rata u Afganistanu. Ovi su dve nedelje pre nego što su Amerikanci otišli sa njihov režim koji su oni finansirali 20 godina i stopio, bukvalno predao bez borbe. I nikom ništa. Zato što oni unutar Amerike imali su u tom momentu apsolutnu medijsku kontrolu. Niko, čak ni republikanci, neće da spomenu Afganistan kao bruku. Niko u Pentagonu celom nije kažnjen za to što su uradili u Afganistanu, nego jedino je siroti marinac, pukovnik, što je rekao, alo ljudi, šta radite, e njega su otpustili iz službe. Oni jednostavno žive u paralelnom svetu u kojem misle da mediji odlučuju šta ljudi mogu i smeju da misle, i oni su tako rekli, Afganistan ne postoji. Vi kažete Ukrajina je Bidenov rat, jeste. On će sutra, on. Mediji će sutra da kažu, nemamo mi ništa s tim. Nikad mi nismo bili u Ukrajini. Ali znate, pišu, šta bez briga, evo bavimo se nečim 15. Ali u kontekstu što im šalju, pa sad treba 60 milijardi da im pošalju, to je mnogo više nego što je Amerika trošila u tom Afganistanu za prvih 10 godina rata. Nisu ukupno potrošili toliko. Šta se sad dešava sa, odnosno, video sam neko istraživanje, su do sada ukupno u Ukrajini potrošili više nego u Afganistanu 2001. do 2010. Znači, Amerikanci su, američka javnost, alergični na te večite ratove, jer prosto stvorio se neki utisak da su ih ti ratovi nazadili. Sad Biden, utisak je se zaglibio, da nije uspio završiti taj rat. Pa, cijela njegova koncepcija na početku je bila da će Rusija propasti za 3 meseca zato što će biti puč u Moskvi zbog sankcija. Šta će da rade Rusi bez iPhone-a i Starbucks? Da je to bio istorijski autogol epskih proporcija, je sad već skoro svima jasno, osim Amerikancima. A znate šta? Ima jedna njihova bajka. Zvao se čak i Disney film Pesma sa juga, u kojoj stari crnac priča narodne mudrosti svojih saplemenika, u kojoj je pričao o mediji Zeki, u kojem Zeka ubeđuje medu da ga ne baci u grm. Kao, nemoj, molim te, ja se bojim grma, nemoj da me baci u grma, ovo je pobegne. Ali pošto su oni to iscenzurisali, jer je to kao bio rasizam, onda više nema nikoga da pamti tu lekciju. Oni su bukvalno Rusima napravili uslugu i ostatku sveta, između ostalog, uvodeći te sankcije. Jer se njihova moć u svetu zasniva na financijskoj dominaciji, znači dominaciji financijskim tržištima, na pristupu Hollywoodu i na potrošačkoj robi. I oni su na nosačima aviona, ajde da dođu. Pa, nosači aviona dođu kad ništa od toga ne prođe. Ali verujte mi, ako je bilo kakvo naravučanje 90-ih, iz našeg iskustva, to je da nosači aviona nisu ti koji odlučuju. Oni su poslali nosač aviona na nas i nije im uspelo. Nego su godinu dana kasnije sa kuferima para i propagandnom kampanjom i posterima i šibicama i bedževima to uradili na drugi način. I to su posle uradili u Gruziji, pa u Ukrajini prvi put, pa u Ukrajini drugi put i tako dalje.
Jer to vrti gde je sila ne može. Sila je isključivo posljednje sredstvo kad ništa, nikakve druge manipulacije ne mogu da prođu. A oni su sad sve to meko oružje sami bacili, misleći da time mogu da naštete Rusiji. I nisu uspeli. Kako gledate odnose između Kine i Sjedinjenih Država? Jer sad, za razliku od hladnog rata, gde su postojala dva centra moći, sada se svi slažu da postoje minimum tri, a to su, znači, uz Rusiju, Ameriku i Kina. Da li to menja stratešku jednačinu? Pominjali ste Kissingera, on je uradio tu obrnutu triangulaciju. Da li Amerika može se nosi protiv rusko-kineskog bloka? To nije samo rusko-kineski, vidimo i arapske zemlje i tako dalje. Dinamika je upravo, nije bipolarna, nije između Amerike i drugog bloka, nego između Amerike i antibloka. Jer cela suština multipolarnog sveta koju su i Putin i predsjednik Xi artikulisali je da oni neće da budu svetski hegemon, nego će da budu protiv teža hegemoniji. Nije njihov cilj zvanični ni nezvanični u praksi da oni zamene Ameriku kao gospodari sveta, nego da svet ne treba da ima gospodara. I to Amerikancima nikako ne ide u glavu jer su oni zatvoreni u svojoj paradigmi gde svet mora da ima gospodara i oni moraju da budu ta gospodara, inače će njih svet iz osvete da gazi. Nisam toliko ubeđen, ma da ima dosta sveta koji je kivan Amerikanci s pravom, ali i njih ipak štite ta mora i geografija ukoliko nisu odlučili da pozovu ceo svet da im dođe u goste i ostane, ali to je već druga priča. Međutim, sad se u Vašingtonu vode rasprave, opet, što kažu, dan prekasno i dolar premalo. Ljudi koji bi hteli da naprave reprizu Kissingerove politike, ajmo da odvojimo Peking od Moskve, pa da ne znam, ajmo da napravimo mir s Rusima, pa onda da nam Rusi štite bok dok mi napadamo Kineze. To su takozvani vašingtonski realisti. Mislim, kakve to veze s realnošću ima? Nikakve. Promašili su potpuno kontekst jer ne shvataju da... A Kinezi to neće da kažu. Oni su, mislim... To je neka moja lična frustracija, ja u stvari to poštujem. Ali kad vi kao novinar pokušavate da izveštavate iz Kine, pa vam izađe blok teksta u kojem apsolutno ništa nije rečeno. Mi smo za dobrosusjedske bilateralne odnose u kojima svako dobija. Pa dobro, reci mi šta misli. Ne, neće nikad onda kaže šta konkretno. A onda kad su oštri, onda treba da se zabrinete. Jer im to uopšte nije navika. Ali Kinezi i Rusi, iz moje neke perspektive, mislim da su apsolutno na istoj stranici što se toga tiče, da nisu oni nikakav blok, ali su ujedinjeni u političkom, pa čak i u vojnom, kontekstu otpora američkoj hegemoniji. I to opet kažem, ne zato što hoće da oni postanu hegemon, nego da eliminišu koncept svetskog hegemona kao takav. Kako očekuje da će se rasplesti, pa da kažemo, neka vrsta krize oko Tajvanskog ostrva, jer mi zaista imamo situaciju da Kina reaguje blago na apsolutno sve što Zapad uradi, ali oko Tajvana je izuzetno čvrsta. Čak čvršća nego što je Rusija bila oko Ukrajine pre 2022. Kako mislite da će, pošto Amerikanci isto neće popustiti, oni to sad vide kao neku njihovu veliku slabost, ako oni popuste oko Tajvana, mislite li da to može da se razreši bez nekog sukoba? Pa iz kineske perspektive može, ali pazite, suština priče, pogrešna analogija Ukrajini i Rusiji. Rusi gledaju na Ukrajince kao na bratski narod, ali ne gledaju na, nije sad zvanični stav Moskve da je Ukrajina nelegitimna država koja je od uvek deo Rusije i ne znam, koja mora da nestane, hoću da kažem vrlo konkretno, Kina smatra Tajvan svojim delom svoje suverene teritorije, kao što bi Srbija trebala da smatra Kosovo i Metohiju suverenim delom svoje teritorije. I oni se tako odnose. Nećete nikad čuti Kineze da kažu tajvanski red. Ne. Oni kažu Tajpej. Oni kažu to su tamo neki nestašni ljudi koji se ponašaju ovako ili onako i mi smo protiv američkih provokacija jer je to protiv sporazuma koji smo mi s njima potpisali. Ali oni neće čak i da se udostoje da njih nazovu separatistima. Ne. Što se njih tiče, Tajvan je suverena kineska teritorija koja je trenutno, eto tako, blago odmetnuta. I oni to tolerišu iz neke velikodušnosti. I to je stav s kojim oni idu. I nema nikakve potrebe da oni to ostrvo vojno osvajaju. Iz njihove vizure. Oni,
svoju vojsku pripremaju da odbije američki napad. Ali zašto bi oni osvojili... Američki napad na koga? Pa na Kinu. Jer oni gledaju na varijantu, Amerikanci će da naprave provokaciju kao što su napravili sa Ukrajinom. Pa, mogu samo precizirati pitanje, izvinjavam se. Znači, postoji teza da su Amerikanci... Nije to teza, meni se čini da to već činjenično može se utvrdi. Amerikanci su u Ukrajini, to je nazvao Badrakumar salami slicing taktikom, da li on nazvao, ne znam. Znači, podizali su postepen ulog, slali su sve ofanzivnije oružje, sve više su snabdevali Ukrajinu. E, slično rade u Tajvanu. Na Tajvanu. Znači, neće ni u jednom trenutku povuku potez koji bi Kinu naveo da interveniše, ali malo, pomalo menjaju stvar u svoju korist. I mnogi smatraju da kao što je Rusija 2022. odlučila to prekine, jer ste vi imali već planove o vojnim bazama u Ukrajini, tako i Kina će morati na Tajvanu da interveniše, inače će ovi potpuno promene... Pa to je američka koncepcija, da će oni malo sve više da pumpaju kao u pokeru, ako što dodajete pare na sto, i da će u jednom momentu Kina morati da, jeli, kaže, dobro, prozivamo vaš blef, pokažite šta imate. Ali Kinezi ne igraju pokir. Tu su se Amerikanci preračunali. A oni jednostavno... Pazite, u sve dužno poštovanje koje imam prema tim ljudima među kojima živim toliko dugo, a oni su neverovatno neupoznati sa ostatkom sveta. Čak ni ti njihovi navodni eksperti, koji uglavnom gledaju na svet kroz vizuru neke svoje medijske percepcije i nekih svojih mitova i nekog tog orientalizma i sličnih metodologija. I na kraju dana uvek pripisuju nekom drugom svoje vlastito razmišljanje. On kaže, Kinezi će ovo da urade zato što bi on on tako uradio u tim okolnostima. A on nema pojma kako će Kinez da reaguje, jer on Kineza ne razume. Mislim, kad je... Slon u staklarskoj radnji, mislim da je tako Lavrovih nazva. Ne, tako nekako, ali pazite, kad je Kissinger ili čak i Bžežinski, koji je, mislim, Bžežinski i Madeleine Albright su živa studija u tome što, kako imigrante prve generacije ne treba postavljati na državnu dužnost. Jer će oni svoje neke lične frustracije i svoj neki etnofilatizam i nacionalizam da upregnu, znači Ameriku će da upregnu u svoja kola. On je imao obsesiju Poljskom i hladnim ratom i pravi, tamo je sponzorisao džihadiste po Afganistanu kako bi uvukao Sovjetski savez u takozvani njihov Vijetnam, koji je bio daleko manji Vijetnam od Vijetnama za Amerikanci. Ali to je ta projekcija. I sad, ostatak sveta je neko ode u majčinu, što kažu. A recimo, Madeleine Albright je isto tako imala fiksaciju na Srednju Evropu i na Balkan i šta ja znam. A možda i Blinken. A Blinken, apsolutno. Njegovu izjavu u Tel Avivu, gde je rekao, ja sam ovde došao kao Jevrejin, čijeg pradedu ili dedu su u Rusiji proganjali, odnosno koji je bio žrtva pogroma. Da, pogroma u Austro-Ugarskoj. No, on je rekao baš Rusiji. Pa on je rekao u Rusiji, a nije rekao ispravno. Jer taj štetl gde je rođen njegov deda je bio u današnjoj Austro-Ugarskoj ili označi teritorijama koje nikad nisu bile deo Rusije. Znači, slagao je. Pa, prvi put, jele. Da. Mislim, Blinken je jedan... Blinken je žalostan primjer čoveka koji apsolutno nema kvalifikacije za taj položaj. Nije jedini, nije prvi, nažalost. I najverovatnije neće biti posljednji. Ali oni imaju strašan problem sa ljudima koji malo znaju. A najgore je malo znati. Jer ti ljudi ne znaju koliko ne znaju. I onda na osnovu tih svojih malih znanja prave velike greške. Kad pominjamo velike greške, Blinkena, Bliski istok, kako vidite ovaj sukob između, kažemo, Izraela i Hamasa ili Izraela i Palestine, nije ni važno, u jednom trenutku izgledalo će to da se proširi, pa onda izgledalo da neće, pa onda došlo do nekog raketiranja brodova koji prolaze kroz ono Crveno more od strane jemenskih Huta. Očekujete li da će se to ipak smiriti ili da bi smo u 2024. godini i na Bliskom istoku mogli vidjeti neke promene? Ne verujem ja da će to da se smiri. Pazite, imate previše džokera u toj partiji. Recimo,
Šta će da rade Iran i Hezbollah? Niko ne zna. Oni napadaju tamo američke baze po Siriji i Iraku. To zvanično radi tamo neki islamski pokret otpora za koji niko nikad nije čuo. Mislim, svi otprilike znamo o čemu se radi. To su ti proksi ratovi. A oni, oni koriste to da vode svoju politiku. Jeli? A Hamas, mislim, Hamas je još koliko juče forsirao baš Likud u Izraelu kako bi oslabio Fatah. Oni tvrde da oni hoće da unište Hamas jednom za svagda, ok, a zašto niste napali onda rukovodstvo Hamasa preko Mosada tamo u Kataru, nego ste odlučili da bukvalno etnički očistite Gazu. Nisam ja nikakav ljubitelj Hamasa, už pomozi, mislim, to su teroristi koji mene i tebe prvo gubili, jer je, ne znam, hijerarhija, čini mi se, tih džihadista su njima, su najgori neprijatelji ovako Jevreji, pa Srbi, pa Amerikanci, čini mi se. Da, oni su imali ulogu u 90-ima. Pa da, ali i to što su oni uradili 7. oktobra je stravično. Ali izraelski odgovor tipa, e sad ćemo mi da pobijemo ili proteramo celo stanovništvo Gaze i bukvalno zasolimo zemlju da tu više trava ne raste, je, što neko rekao ovako, ne znam sad ko je rekao, ubićite me, a rekao je, mislim čak ruski diplomata u Ujedinjenim nacijama. Oprostite, molim vas, to što su oni teroristi ne pravda vas da se tako ponašate. Vi imate obavezu kao civilizowana država da poštujete propise. Da, ali Rusija nije nazvala Hamas teroristima, a nije ni Kina, jer to je specifično, oni niti su stranka, niti su vojna organizacija, tamo ima i nekih džihadista, onda opet imate neke ljude koji su političari, tako da je to dosta specifično, ali kako komentarišete to što je Biden konkretno rekao ne, Netanjahu mora da popusti i on rekao mora promeni vladu, ovo je ratni kabinet. Rekao mora promeni vladu, utisak je da je u prethodnih nekoliko dana Biden ipak obnovio onaj svoj sukob s Netanjahom koji je tinjao do tog 7. oktobra, pa su se kao zbližili i sad opet... Biden koristimo kao da, kraticu. Da, ok. Netanjahu je izgleda zaboravio, a možda i nije, da je njemu za vreme Obame Amerika radila o glavi, da su oni pokušali kroz tako njihov izraelsku verziju otpora da utiču na izraelske izbore, koje on tada dobio. Mada se Washington nije smirio dok on nije izgubio izbore, mislim da je 2-3 godine vladala ta koalicija između njegovog bivšeg saradnika Beneta i ovog Lapida. 5 izbora u 3 godine, ovako nešto, mislim, i to je problem za demokratijom, jel, kako je to demokratija. I mislim da je Netanjahu odlučio, meni se bar čini da je on odlučio da u ovom datom momentu kad je Amerika malo zauzeta sa Ukrajinom i celom ovom globalnom politikom, da on uradi, mislio da će možda to da traje malo kraće i da ide malo brže i lakše, ali on će da istera svoje pa da stvori realnost na terenu, jeli, koji će onda ostatak sveta biti prinuđen da prizna. Ali je suština, mislim da je pretpostavka ispod svega toga da će Amerika nastaviti da bude svetski hegemon. Da li će se tu da dođe neki Trump ili će neko posle Bajdena, nije ni bitno, ali on računa da će imati američku podršku za uvek. Koliko je to realno, ja ne znam. Ali on, meni se bar čini da se on tako ponaša. Kako vam, izvinjavam se, Ne. Mislio sam se prebaci malo na domaće teme i na tu našu spoljnu negu politiku koju mi pokušavamo da balansiramo, ali smo više vezani za Zapad, ali opet kao neke crvene linije u odnosima sa Rusijom i Kinom imamo. Može li to da opstane s obzirom na naš geostrateški položaj? Očekujete li neke promene na kraći rok, ja kažem u narednih nekoliko godina? Očekujete li da Srbija može da zadrži, ajde da kažemo, pristojne odnose sa Rusijom? Ili mislite da ćemo prosto biti preklopljeni od strane te NATO politike? A sad vedrije teme, kmetovanje. Situacija jeste dosta složena. Ja nisam u poziciji da govorim, niti sam izabran, niti sam, jeli, mislim, privatno sam lice. Ali ste upitani. Pa dobro, upitan sam, eto, odgovorit ću što sam upitan, ali da sam ja na mestu predsednika, premijera, nekoga ko odlučuje, ja bih se malo manje izvinjavao što postojim. Mnogo manje bi se izvinjavao što postojim, a mnogo više bi govorio o svojim interesima, odnosno državnim interesima i suverenom pravu da te interese
štitim i zagovaram. Jasno je i meni, koliko i vama i koliko i gledaocima, da živimo u vreme u kojem ne postoji međunarodno pravo, nego je ono sila Boga ne moli i jaki rade šta hoće, a slabi trpe što moraju. Pozdravio nas je Tukidid. Međutim, to ne znači da ne možemo da delujemo na percepciju. Jer to je taj američki paradoks. Oni se postavljaju uporno tako da nije važno šta jeste, nego što ljudi misle da jeste. I sad ako vi idete u startu, eto znate, mi smo, ne znam, siroti, mali, nemoćni, zločinci, ali niko posle ali ništa više ne čuje. Vi ste se sami zatvorili u ćošak, posuli pepelom i predstavili se kao mali, nemoćni, beznačajni. Taj pristup s Amerikancima ne funkcioniše. E sad, da li je ta politika, ako ćemo da vodimo politiku prema Zapadu, onda moramo da razumemo, jeli, s kim imamo posla. A prema Rusiji, eto recimo, ja sam se lično osjećao poniženo. Iako još uvek ne živim u Srbiji, kao državljanin Srbije, osjećao sam se poniženo kad je Lukašenko svom ambasadoru rekao, vi pitajte njih šta oni hoće. Nekoliko puta je govorio, mislite ovo poslednji put kad je... Da, ovo kad je sa ambasadorima držao... U Skoplju, čini mi se. Ne, pa kad je sa beloruskim ambasadorima, kad ih je slao, pa je rekao, slušajte ljudi, nama je Srbija uvela sankcije, a nisu nam objasnili zašto. U smislu, vi vodite našu politiku, a pitajte njih šta oni hoće s ovim da postignu. To je vrlo suptilna poruka, tipa, šta ste vi ovim htjeli da kažete? Nemojte da nam mažete oči, nemojte da nam lažete, nemojte da nas varate, recite mi u lice šta mislite. A Lukašenko koji je dolazio ovde 99. iz Solidarnosti. Jedini. I te sankcije koje su uvedene u Belorusiji bez ikak, znači nisu uvedene u Rusiji, uvedene su u Belorusiji. Zašto? Isti je princip, ista je post... Jeli? Mislim, to je dupla uvreda ne samo njemu, nego nama, kao narodu, kao državi. Onda ne znam, jao moramo. Pa ne morate. Čovjek mora, američki vic je da čovjek u životu mora da uradi samo dve stvari, da umre i da plati porez. Američki vic. Ali ne morate, mislim, naša cela istorija slobodarska od Kosovskog zaveta na ovom, da ne idem pre toga, je u borbi za slobodu, čast i taj zavet koji je tada postavljen i neko čojstvo i junaštvo i nema tu jao mi smo mali slabi, jao mi moramo, jao mi ne smemo. Ljudi koji su tako govorili su jako loše završavali. Nije ovo nikakva pretnja, čisto konstatacija, to prolazim danas pored spomenika kralja Aleksandra Obrenovića. Svi znamo šta se s njim desilo i zašto. Opet kažem, nemojte da pogrešno shvatite, niti ja kome pretim, niti ja samo konstatujem kao istoričar da mi kao narod ne cenimo takvo ponašanje. Ono nije u našem karakteru. I kogod ide na varijantu, ja izvinjavam se, mnogo se izvinjavamo, recite što treba da radimo, mi smo jako ponizni, nemojte nas tući. Mi ne cenimo to, bez obzira kakav praktičan... Kolika nam opasnost... Ne, ne samo, pa mislim, što se tiče kolika nam opasnost preti je od 27. mart. Najmoćnijoj sili tadašnje Evrope, mi skresamo u brk. Šta mislimo? Još je, eto, neću da kažem ultimatum Austro-Ugrske, jer je to opet bilo vrlo pomirljivo i sve, i oni su uradili to što su uradili, su namerili to da urade bez obzira što odgovore Srbi. Ali konkretno 27. mart je odgovor Hitleru na pakt je bio neka sublimacija srpskog karaktera nacionalnog. Ali jel mislite da su Englezi imali ključnu ulogu u tome? Postoji neka vrsta saglasnosti među mnogim istoričarima, mnogi su gostovali ovde, su Englezi zapravo stajali za 27. marta? Englezi su stajali za puča, možda Simovićevog. Ali da su oni izveli narod na ulice, nešto čisto sumnjam. To što su Amerikanci izvodili narod, nisu ni Amerikanci izveli narod na ulice 5. oktobra. Nego su platili kolovođe da to preusmere. Znate, ne, ja neću da uvredim svoj narod i da ga ponižavam idejom da
on nije slobodoljubiv, nego da su mu to naredili engleski špijuni. To je uvreda. I malo previše laska engleskim špijunima. Suština priče je da smo mi slobodarski narod koji ne cijeni ponižavanje. Ta priča podilaženja strancima je ono isto zarobio sebe u tuđina i onaj kmetluk kojim su se ljudi odrodili od Srba. A hoće li upravo zbog toga što mi imamo takav mentalitet, to je činjenica i to sad znaju i na zapadu, a to znaju i naši političari, hoće li oni probati da nas prevedu žedne preko vode? Znači da potpišu nešto možda u vezi Kosova što se neće odmah videti da je to zapravo neko de facto priznanje, a da to korak po korak bude to. Ili isto i za Rusiju kao nema direktno sankcija, ali korak po korak vamo tamo se kvare ti odnos. Pa oni idu, pazite, oni nas tretiraju upravo na osnovu tog našeg mentaliteta, a onda prave tako za okolišne varijante. Međutim, evo šta sad, taj takozvani francusko-nemački plan, koji uopšte nije ni francuski, ni nemački, nego američki. I tu su Macron i Scholz samo izvođači radova. A on je u suštini ono što o čemu govori Christopher Hill ili Blinken ili Sullivan. A znači, sve ide i jedna te ista priča od 2007. recimo. Oni ne menjaju. Oni samo menjaju intonaciju, a pesma ostaje ista. I njima je bitno da se to potpiše i da se Srbi kao narod i Srbije kao država dobrovoljno odrekne sebe. Dok to nisu izveli, nisu pobedili. I sad, vi gledajte ko će da pristane na to i zbog čega. Ja recimo ne bih. Ja nisam u poziciji da nešto potpišem ili nisam. Ali mogu, kao pojedinac, da kažem neću. Evo, da sad malo uvuzim američki koncept slobodarstva, jeli, da oni kažu da je najvažnija reč za slobodu neću. Jer čovek jedino što u stvari ima pravo je da odbije, da se pokori tiraniji. I od toga sve počinje. Oni su rekli istorijsko ne, jeli, engleskoj kruni, 75. 6. napravili državu i radili posle šta su radili. I od toga počinje američka istorija. I sad, dobro, ironija je velika istorija da oni nameću jednom narodu koji je po ideologiji njima vrlo sličan, u smislu ceni slobodu. Upravo antislobodu. Zato što su je kod kuće ukinuli, pa ne znaju više da je prepoznaju, da im zakuca na vrata. Ali to ne znači da mi moramo da na to pristanemo. U redu, ali sad ste iznali jedan vrednostni sud sa kojim će se složiti sigurno najveći broj Srba. Ali kakvo je vaše predviđanje? Šta će se događati? Da li mi možemo objektivno kao država, da li imamo kapacitete da se odupremo svemu tome u narednih, ako nastavi se zaoštrava ova situacija između istoka i zapada, da li će prosto biti važno više šta mislimo mi i naši političari? Jel postoji mogućnost da oni ovde nama stave neki ultimatum, neke sankcije, neku vojnu intervenciju, ili su oni preslabi danas za to? Pa ovako, neću da gatam ni u karte, ni u grah, i neću da padnem u zamku da predviđam nešto na osnovu postojećih parametara, jer svi znamo, upravo sam rekao da za Ameriku više njihovi parametri ne važe, da oni izmišljaju stvari u hodu. Ali, da su oni danas mnogo slabiji nego što su bili 99. a da mogućnost uvođenja nekih UN sankcija tipa kakve su bile ovde 90-ih, teoretski više ne postoji. I to je sve, jedno i drugo je tačno. Znači, oni prete praznom puškom, ti njihovi pritisci su pritisci tipa ukinuću vam subvencije. Mislim, ajde sad budemo iskreni, ja sam reagovao na priču, ne znam, izgubit ćemo investicije. Koje bre investicije? Evo sad ću da budem prost. Koje bre investicije? Švabo plaća Srbinu da mu mota kablove. A može li onda mota kablove u Nemačkoj? Ne može, zato što je ostao bez ruskog gasa i zatvara industriju širom Nemačke. Nemaju jeftinu radnu snagu. Ako on hoće sebe da uništi, okej, to što ti ljudi u Srbiji bi izgubili posao, meni bi jako žao bilo tih ljudi. Neću da budem ono bezosećajan, da kažem, svejedno mi je što će ljudi koji rade za Nemačku, Francusku ili neku petu firmu iz Evropske unije da ostanu bez posla sutra.
Ali nek ti ljudi sebe upitaju, da li bi oni pre ostali bez posla ili bez svoje suštine, znači bez države, bez identiteta, bez imena, bez istorije, da se prosto izbrišu i pređu u neke amorfne eurograđaniste kojima se ne zna ni gde se kopaju, ni ko su, ni šta su, ni kako se zovu, ni kojim pismom pišu, ni u kog Boga veruju. Jer to je izbor kojim se nudi. Nije ništa drugo. To je sindrom, doneli smo Indijancima na Manhattanu staklene perle. I vi ćete u zamenu za staklene perle nama da date zemlju. A vama će da ostanu perle, a sutra neće biti više ni vas. A nama je ostala zemlja i napravili smo nju Amsterdam, pa posle toga New York City. A za te Indijance niko ih više ni ne pamti. To što oni sad nešto kao jao kukumavče, što je ovo, ne znam, zemlje, to su sve stvari za internu upotrebu, emotivne ucene. Ali verujte mi, ta priča o investicijama, ja ne znam, mi smo vam napravili fabriku, pa ćete vidjeti da motate kablove, to su perle. A jesmo li mi Srbi ili smo Indijanci? Hvala vam, eto, mislim da najbolje završimo ovom porukom emisiju, jer je optimistična, ohrabrujuća i nadam se da će biti prilike i u budućnosti da razgovaramo, jer smatram da je emisija bila dostojna 200. emisije u našoj produkciji. Najljepše hvala. Poštovani gledalci, bio je to novinar Nebojša Malić. Ostanite uz Novi Standard. Možete nas naći na domenu www.standard.rs. Do sljedećeg gledanja. Prijetan ostatak dana.